A nisam sve promijenio, sam sam promijenio 100 eura. Nisam mogao naći ostale pjesme. Ne bi ja uopće ni promijenio da mi čovjek ovo nije poslao. Ide sad test, ovo nije prava donacija, ide test. Kada sam ja to skroz u blato, spasit će me samo vratno gato. Kada mene uzmeš tuga, za mene je uvek moj vrat nuga. I ovaj nuga je do bola, i ovaj stream je takav stream. I ove čaše oko stola, ma nemam ništa s tim. I ovaj nuga je do bola, i ovaj stream je takav stream. I ove čaše oko stola, ma nemam ništa s tim. Ulazi u mail Alen Čirić, rekao znam, nešto je napravio. Nešto je napravio buraz. Uf, nešto je napravio. I zove se Pozdrav Brapice i ja vidim sound. Ulazim u sound, traje sound 5 sekundi i meni nikad bolje. Fran mi govori, ma nije to ništa naš ono gotovo, buraz. Odradit ću ja to sutra. A gledajte, ovo je bio prvi dio. Posle kiše dođe nuga, rekli su mi drugovi. Kad bi nuga bio pruga, kad bi njome došao ti. I ovaj nuga je do bola, i ove čaše oko stola. I to je to. Ja mu napisao, ti si kralj, brate, jesi legenda, hvala puno. Odgovara, frajer, odradit ću to sutra, ovo sam bez veze ušao u neki svoj projekt od mešapa što sam radio ovo ono. Ja rekao, ja mislim, ti već završio. I danas mi stiže, imaju dvije verzije, ovo je jedna verzija. Kada sam ja to skroz u blato, spasit će me samo vratno gato. Kada mene obuzme baš tuga, za mene je uvek moj vrat nuga. I ovaj nuga je do bola, i ovaj stream je takav stream. I ove čaše oko stola, Oj, stop, nemam ništa s stop! tim. I ovaj nuga je do bola, i ovaj stream je takav stream. I ove čaše oko stola, ma nemam ništa s tim. I to je prvi dio i poslao mi ovaj i ovu drugu verziju, ona započne malo drugačije, to je ovako. Posle kiše dođe nuga, rekli su mi drugovi. Kad bi nuga bio pruga, kad bi njome došao ti. I ovaj nuga je do bola, i ovaj stream je takav I to je kao, sam drugačije započinje. Opasno je kako je dobro. Hvala Alene još jednom. Zahvalio sam ti se, hvala ti još jednom. Baš si me ono iznenadio jako. Hvala.